Dobar dan. Evo ti slavina što si tražila. Hleb, prašak, puter, sapun, naftalin, krpa za sudove i meso. Pa znaš, sve u istu kesu, crni Mito, pa pogledaj, ovaj hleb ima da miriše na sapun, puter na prašak, a sve ima da smrdi na naftalin. A gde ti vidiš ovde meso? Ja vidim ovde samo koske. Pa mama, ti si govorila da možeš bez mesa, ali ne možeš bez cigareta. Ja mogu bez koske, ali bez cigareta ne mogu. Nema cigarete do prvog. Pogledaj šta sam, poneo sam bre 100.000, vidiš šta mi je ostalo. A ti, sine, ne umeš ni da pazariš. Ja nekada kad sam odlazila na pijac, ponesem stotku, kupim prase, kupus, tegu, meclu, vratim se fijakerom i još mi ostane za cigarete. Mama, ta pijaca je otišla u Božiju mater. Kako otišla? Pa na tom istom fijakeru u Božiju mater.